trenerskog programa u Novosadskom Spensu. Tako je, sad nas očekuje izuzetno dobar meč. Marinika Bežanaru protiv Nikole Blečića iz Crne Gore. Eto vidimo i momka iz Crne Gore. Naravno, simpatija će biti na njegovoj strani u poštovanje Bežanaru. Marinika Spartak uz Bežanaru je ostavio izuzetno dobar utisak na Borisa prvom Megdanu. Za šampionski pojas protiv Aleksandra Ilića, Marinika je tad imao samo jednu borbu i ostavio napravio veliki problem Iliću. Međutim, svaka čast našem džokeru koji je svoje njegove napade izdržao i na kraju ga pobjedio jednoglasnom sudijskom odlukom. Sada će Marinika pokušati da se vrati u pobjednički niz. Velik borac za srednju kategoriju, visok preko 1,90 m, skida sigurno veliki broj kilograma, odlično se snalazi i u stand-upu i u parteru. Svestran borac. Tako je, možda mu je rvanje najslabije, da kažem. Disciplina. Tako je, disciplina, pa će mi kako će se znaći protiv Blečića, koji je takođe parteraš. Znači, možemo da uživamo eventualno u borbi i u parteru. Da, da. Očekivamo. Mada to ne mora da znači, može se da se završi udaračkom tehnikom. Nikad se ne zna, tako je. To je čar ovog sporta. I kao što smo rekli, ukoliko niste kompletan borac... U ozbiljni ste problemi. Tako da. Mnogo se rizikuje u tom slučaju. Njegov protivnik je borac koji je u svom debiju u MMA bio nadomak pobede, ali nije uspeo da trijumfuje. To ga je toliko pogodilo da je napravio veliku pauzu, skoro 2 godine. Vratio se trijumfalno i sada ima priliku za novu pobedu. Iz Crne Gore dolazi Nikola Blečić! Kaži nam vas malo više o njemu. Nikola Blečić je borac srednje kategorije, ima 3 borbe, 2 pobjede i 1 poraz, inače šampion Megdana FC-a, najjače crnogorske MMA organizacije. Koliko sam ja uspio da vidim, on je iz Nikšića, i koliko sam uspio da vidim i saznam o njemu, on je borac koji se nalazi odlično u parteru, tako da sigurno će biti dobar meč. Da li se nekad bavio nekim drugim sportom, recimo judovom ili trvanjem, pošto znam da su Nikšićani što se tiče judova, vrlo moguće. Vidjećemo kako će se znaći pored odličnog Rumuna koji ima 2 meča, 1 pobjedu, 1 poraz, ali vjerujte mi da je mnogo ozbiljni nego što mu skor govori. Evo, imat ću prilike da se uverim. Inače, Nikola Blečić već nakon ovog meča ima zakazanu borbu u decembru na MFC, brani šampionski pojas protiv mog klubskog kolege Nikole Hasanovića. Tako da izuzetno 2 nezgodna meča u kratkom periodu. Samo da poželimo jednom i drugom borcu puno sreće da izbjegnu povrede i da ostave, što tako kažem, odličan utisak. Zovako što se kaže, neka bolje i pobjedi. Neka pobjedi bolje, da. Ali eto, ja sam... Naravno, mi ćemo da budemo za Blečića. Prestrasni zbog mog crnogorca. Jasno, ipak je on bliže nama srcu, daleko od svo poštovanje rumunskom borcu. Tako je. Sedma borba, do sada su sve MMA borbe završene prekidima, vidjet ćemo kako će ova da prođe. Pa ako bude u tom trendu, bilo bi dobro da Blečić slavi, ali vidjet ćemo hoće li uspeti. Rekao si da je Rumun jako, jako... Je izuzetno nezgodan. Još je kontraš, kontragard, lijevak, znači to je jako nezgodno. Teško se pripremiti za takvog borca. Pasi.
Odlično kreće oblačica Luki koji ima... Da, drži distancu. Sada je na high kick. I ima rušenje Blečić, međutim opet se ga Marinika. Da, da, vratio dobru borbu opet. Stojeći stav. Evo, napada giljotinu Marinika, problemima je Blečić. Međutim, izašao je. Da, odlično, odlično se izvukao. Vidjet ćemo hoće li sad ovo iskoristiti. Zaleće se Blečić. Veliki pritisak. Evo ide u rušenje. Ponovo i drugi pokušaj, opet čini mi se neće uspjeti. Tako je. Ali u svakom slučaju ima inicijativu, ovi početni minuti su njegovi, rekao bih. Tako je. Odlično, koljeno Marinike iz klinča. To može da bude opasno, vidjet ćemo, ne bi smio ovde. Blečić je ovde mu dozvoli. Ali naravno, lako je to reći. Odličan, overhand Blečića. E, sad da li će ovo iskoristiti da... Opa, upada u triangle. Velika sad prilika za Rumuna Mariniku. Evo vidite šta je MMA. Tako je. Ako sklopi triangle, boga mi, teško će se izvući Blečić iz ovoga. Tapka Blečić, pobjeda Marinike Bežanarua. Evo vidite, sjajna tehnika u defanzivi. Blečić praktično imao je dominantnu poziciju do ovog momenta. Tako je. I iz pobjede ušao u zamku. Što samo potvrđuje koliko je ono što si i najavio vas, ukoliko je Bežanaru opasan i iskusan. U parteru, da, da. Aleksandru Ilić uspio da slomi je skočen iz globa, Ilić nije htio da preda, nije htio da tapne, bukvalno se borio bez jedne noge, a i u meč ušao s povrijeđenom rukom. Znači, izuzetno je opasan Marinika. Praktično morate da budete gladijator da biste opstali protiv njega. Tako je. Iako to njegov skor na gure, ima svega dva meča. Da, evo sada treći, druga pobjeda uz jedan poraz. Tako je. Naravno, sve čestitke i Blečiću, šteta je, dobro je počeo borbu. Šteta odlično je krenuo, fali dosta iskustva da malo smiri tu borbu. Tako i da ne rizikuje previše, prosto ga je Bežanaru uvukao u ovu poziciju iz koje on može da bude jako opasan i to je brzo je realizovao. Evo Bežanaru nešto poručuje u publici, međutim nismo mogli da čujemo. U svakom slučaju ostavi utisak prekaljenog borca. Opet s druge strane Blečić nije razočarao do momenta, do situacije kada je prekinuta borba, imao inicijativu i imao je sigurnu prednost, ali eto, tome jeste draže MMA-a da iz teške situacije možete da se izvučete da pretvorite u pobedu. Tako je. Pred našom publikom, njih dvojica su definitivno u budućnost kategorije do 60.